Premijera predstave Leptirica po motivima pripovetke Milovana Glišića održat će se 16. decembra u Omladinskom pozorištu Dadov. Tamo se nalazi i naša Anja, ona će nam reći kakva je predstava u pitanju. Anja, izvoli. Dobro jutro još jednom, Svetlana, i sa moje strane tako je, nalazimo se u Dadovu sa glumicom i sa rediteljkom ove predstave. Inače, predstava je žanra, dakle, horor je u pitanju, ali sa nekim elementima komedije. Posle svih onih serijala, popularnih filmova, Sumraka i serije poput Vampirskih dnevnika, eto sada stiže i kod nas predstava Leptirica, koja je nastala, dakle, u kojoj se, dakle, radi o vampirima i upoznavanju tinejdžera sa tradicijom vampira. Upravo kao što sam i rekla, sa mnom jeste rediteljka Isidora Goncić ove predstave. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala. I evo, Isidora, hajde upoznaj nas malo bolje sa predstavom. Dakle, ja sam rekla da se radi o vampira, horor u pitanju, da ima elementa komedije, ali šta je konkretno priča? Dakle, možda neki koji ne znaju u stvari pripovetku Milovana Glišića ili kasnije snimljeni film po toj pripovetci, da čujemo o čemu se radi. Pa, u našoj dramatizaciji, ja i Dimitrije Kokanov smo radile na tome i ideja nam je bila da stavimo u prvi plan ipak tu kao jednu melodramsku konstrukciju, u smislu ljubavnu priču između dvoje mladih i upoznavanje, a iskoristili smo taj oblik, okvir u stvari vampira i dodali još naše neke mitologije, tako da se javljaju i druge stvari pored vampira. Ali to nam je, mislim, jako je slično po motivima Glišićeve posle 10 godina, tako da je interesantno, svega ima. Kakvi su bili glumci, kako su se oni snašli s obzirom da je ovo Omladinsko pozorište? Pa super, stvarno, mislim, meni je ovo drugi put da radim u Dadovu, i tako da, a ja sam ušla i u ovaj projekat, mislim da imam puno iskustva i onda su me opet iznenadili. Tako da, mislim, zanimljivo je kad radiš nekim ko, mislim, aj prvo to što su i mlađi od mene i prolaze kroz druge faze, da meni to sve bilo mnogo smiješno, jer sam podsjećam, potpuno sam ja i zaboravila da sam ja bila takva. Tako da, meni je uzbudljivo. Dobro, i ti si još uvek mlada. Da, upravo to. Ali opet nekako sam zaboravila što to znači sad srednja škola. Mislim, sećam se, ali ne u toj meri. Nije mi sad to tako aktualno. Jedno mi je zanimljivo kad gledam njih kao da, to sam ja. Isto sam to ja radila. Samo kratko, otkud ideje uopšte da oživiš ponovo tu, dakle, pripovetku Milovana Glišića kroz predstav? Pa nekako, ja sam, dobro, aj po... očigledno sam veliki fan horora i tako tih stvari, ali bilo mi nešto krivo, jer ja sam, kad sam čitala i Glišića i druge njegove pripovetke, nekako mi to nije iskorišćeno. Mislim, nekako se to više u drugim zemljama koristi, a opet naše je, i nekako mi je bilo bez veze, jer mi smo, ja sam pod, recimo, Van Helsing ili Blade, ili tako neki filmi imaju direktnu vezu s našim, to su naše priče, i onda mi je bilo nekako, bože, moramo ovo uraditi. Tako da to mi je... Tako da u sredu će gledaoci i svi naši gledaoci, ali i svi oni koji su zainteresovani i koji vole horor moći da pogledaju ovu predstavu. Hvala ti puno na ovim informacijama i na izdvojenom vremenu. Sa nama je u pozorištu Dadov oko 2 godine. Ovo je tebi treća predstava. Reci mi kako si se osjećala dok si radila na ovoj predstavi. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa ovo je jedno posebno iskustvo, posebno zato što je sam projekat drugačiji i stvarno je bilo zanimljivo i drugačije od svih predstava koje sam radila. Posebno zato što smo obraćali pažnju da nam se razjasni uopšte sama mitologija i u srpskoj književnosti, ja tako kažem, dosta smo pričali o vampirima i sve to i nama samima zanimljivo, tako da je baš bilo zanimljivo. Koja je uloga, šta ti radiš u predstavi? Pa ja tumačim lik pokojne Baba Mira, odnosno duh, koji je pomalo jeziv i strašan, ali je ujedno i zanimljivo zato što se prepliću neke okolnosti koje ja treba u stvari da kažem strahinji, glavnom liku, da je on u stvari vampirac i onda se on bori. I zbog toga si mi rekla da je to ključno u stvari u čitavoj predstavi, zapravo tvoja uloga jeste negde ključna, jer ona otkriva sve što se događa u toku, u priči, u radnji. Dakle. Pa da, u stvari ja treba njemu da razjasnim njegovo poreklo i uopšte kako se on rodio, pošto je, dakle, dečak koji je, majka mu je obična žena, a otac mu je vampir. Tako da je zanimljivo.
Dobro, hvala ti puno na ovim informacijama i na izdvojenom vremenu i tebi da se zahvalim i da ti kažem da ste me obe zainteresovale, a ukoliko smo zainteresovali i vas, dragi gledalci, dakle 16. decembra u sredu od 20 časova Omladinsko pozorište Dadov, dođite i pogledajte. Toliko za ovo uključenje. Svetlana. Hvala Anja, tu čuli smo lepu najavu za predstavu i posetite pozorište Dadov.